Dragi moji, dobrodošli na moj kanal, ja sam Ana, a ovo je još jedno otvaranje, mesečno otvaranje, juni mesec 2020. godine. Pričamo o željama, o ispunjavanju želja, o razno raznim željama koje stalno nekako dolaze, neke ispunimo, nove se rađaju i tako u nedogled. Juni mesec, mesec kažu i ljubavi i negde mesec kada u mojim prethodnim videima najava za juni mesec, odnosno prognoze, mesečne prognoze koje sam snimala za juni tarot, ljubavna mesečne prognoze iz dva dela, najavljujem negde neke situacije koje se provlače, da je potrebno ne samo raditi na tome da neke stvari sklonimo iz života koje nam smetaju, promenimo možda navike, nego da radimo pre svega na ispunjenju želja. A kada kažem skloniti neke navike u svom životu koje su loše, koje nas možda čine privremeno sretnima, a posle toga se kajemo kao hrana, na primjer, kao ne znam, pustite nekom poruku pa se pokajate što ste pustili poruku. Svašta nešto što radimo. Ovaj mesec juni je juni koji daje priliku da možda skupimo sve želje, sve ono što smo radili, što nam se nije dopadalo, zbog čega smo zažalili, zbog čega smo imali neku osjećaj krivice, griže savesti, šta god. Da u junu mesecu skupimo možda baš kompletne željice koje imamo na jednom mestu i sezonski završiti sa jednom etapom, preformulisati želje, način možda kako se one budu ostvarivale, odnosno kako smo mi zamislili, možda prvobitni način nije bio dobar, pa sada valja preformulisati te afirmacije, zapisati željice, iskoristiti šansu da ovaj juni mesec, ovaj ciklus od 6 meseci završimo sa jednim bilansom stanja gde smo stali sa ispunjenjem želja. Dragi moji, to su mi karte. Ovo su karte koje mi označavaju i sretne brojeve. I tako dok ja pričam sa vama i kažem da za želje nekada nije ni potrebno nešto odstraniti, nego samo preformulisati, nekako napraviti malo drugačiju strategiju, malo drugačiji plan. Jer svaka želja zahteva određenu dinamiku, odnosno diktira je, i svaka želja možda zahteva određenu pažnju koju smo, ako nismo imali sada, bar je vreme u junu mesecu, da završimo taj ciklus i da znamo kakav novi krug želja nama sledi. Ovde su mi karte koje govore o tome. Dok ja pričam, ja naravno mešam karte. Ovde pred vama otvaram četiri grupe. Četiri grupe, možete izabrati bilo koju. I da, hvala vam što me pratite. Hvala što ste tu sa mnom sa svakim videom. Mesečne prognoze za juni su tu, znak, podznak, dva videa. Zatim tarot, ljubavna, svašta nešto. Da, zapratite moj Instagram profil. U opisu je videa i možete mi napisati šta želite da snimim od videa tematskih. Mogu to biti vaše želje. Eto, prilike da ispunite možda i sebi želju. Šta želite da se snimi? I ja sam naravno tu, određena videa sam snimila. Tako da možemo da zajedno očekujemo gledanje, premijeru. Samo čekam pravi tajming. Ne mogu sva videa naravno u isto vreme. Nadam se da me razumete.
I da, dragi moji, zapratite moj YouTube kanal, zapratite ovaj kanal Zvonce sa vaše desne strane. Subscribe ili pretplatite se na kanal. I redovno se družimo. Google forma je za lične konsultacije, za sve koje žele da dođu do mene je Google forma. Svi koji me šalju Instagram poruke, da znate, odgovaram isključivo na Google formu, odnosno da bismo imali vremena i da bi dinamika bila baš prava dinamika, da se ne zadržavamo. Jer kažu, kada zadržavate nešto, tako blokirate više puteva. Tako ne blokirate samo jednu osobu. Mi nesvesno to radimo. Nekada iz želje da mi nešto brzo završimo, blokiramo više osoba oko sebe. Da. Nekako sve lanac. Pravim grupice. Polako razmišljajte o vašim željama, to može da bude i, naglašavam, želja za vašeg partnera, za vaše dete, za vaše mile, za vaše voljene. Možete vi da kroz ovo zamislite želju ne samo za sebe, nego i za vaše voljene. Pošto će biti ispod videa, odnosno u opisu videa, scrollajte ka dole, svaka grupa, posebno naglašena minutaža, možete da odgledate želju za sebe, a da posebno odgledate i želju za osobu i da pogledate šta biste i kako bi ta osoba ispunila svoju želju, odnosno način ispunjenja. Šta je potrebno u stvari uraditi da bi se želja ostvarila, pre bih tako rekla. Razmišljajte, imate još vremena. Skoncentrišite se. Ja sam grupe izabrala. Prva, druga, treća, četvrta. Neću da guram ove kartice ovako daleko. Nema potrebe. Jer grupa ide sa grupom. Ajmo prva grupa. Da vidimo šta je prva grupa pomislila, zamislila. Kako će ići tok. Na koji način je ostvarenje. Ispunjenje. Rekla sam da je ovaj juni mesec u svim mojim videima na neki način i mala prekretnica, jer završavamo ciklus od 6 mjeseci. Vidite kako brzo prođe jedan ciklus. I ti ciklusi od 3 mjeseca jako brzo prolaze, bar ja imam utisak, ne znam kako je sa vama. Ja pretpostavljam da vi imate takav utisak da vrijeme jako brzo teče i da je ono nešto što je nešto nekako najbrže. Vrlo brzo se troši ovo vreme. Grupa broj 1, novi partner. Izašla je karta koja označava doslovno partnera koji dolazi, partnera koji je novi, nešto novo. Ova karta, novi partner, ne označava samo doslovno novog partnera, mad može i doslovno da označi, zavisnosti od situacije u kojoj jeste. Kaže se da je ovo šansa da sretnete nekoga i da je to jedna nepogrešiva šansa i da je to jedna nepogrešiva prilika i da je to nešto što može da vas poprilično onako obori s nogu. E, vidite ovog anđela koji je iznenađen sa ovom prilikom, beli konj i konj koji nekako predstavlja simbol čistote, snage, novih projekata, nečeg novog što se rađa,
u narednom periodu za vas u grupi broj 1. Ovaj belikon može da predstavlja i novu priliku koje vi niste ovog trenutka svesni, možda ne znate šta to još može da bude, ali naravno ovo je otvorenje za budući period i baš zato što je budući period, naravno da ne možemo dobiti dokaz odmah sada na početku, ali možemo imati najavu budućih događanja koja podrazumeva novu šansu, novu priliku i kaže se da je božanski sve orkestrirano i da je sve negde u nekom točku pokreta, odnosno kretanja, i da u tom točku, upravo taj točak sam pomenula na samom početku, a to su negde vremenska dešavanja, da se neke želje troše, dolaze nove, i to je jedan ciklus koji je takav kakav jeste, i šta bi bilo da nije tog ciklusa. Nekada ispunimo želju, ali rađaju se nove želje. I upravo ova karta govori o tom ciklusu novih želja. Ova je karta doslovno nova želja. Novi partner, nova prilika, nova šansa, nova etapa. I sve je orkestrirano, sve je nekako namešteno u pravo određeno vreme i sve nekako ima svoj tajming. Ova žena, ovaj anđeo, koji je onako malo iznenađen kad vidi ovog belog konja koji dolazi sa neke visine, a ona je ovde u čudu i razmišlja otkud sad ti, kako sada ta prilika, kako je to šansa, šta mi se to smeši, šta mi se to namešta, šta je to na što je treba da obratim pažnju. Da, kaže se, obratite pažnju na nove ljude koji će vam biti poslati u vaš život. I kaže, vi ćete verovatno prepoznati njih prema njihovom osjećaju za bliskost, odnosno familijarnost, za nešto što je i sličnost. Osjetit ćete se blisko sa tim osobama, osjetit ćete neku vrstu bliskosti, povezanosti, da delite nešto sa takvim osobama, osjetit ćete i utehu i sigurnost na svakom koraku. Jer vidite, ova osoba kao da je sama, a u tom trenutku možda neke samoće, pojavio se iznenada neka prilika kao vitez na belom konju koji kaže, e sad imaš rešenje za ovu situaciju koju jesi i da znaš, nova prilika, nova šansa i nova možda želja. Možda je i ovo preformulacija neke stare želje i upravo je ovaj video baš jedna prekretnica od 1 do 6, a 6 je broj ciklusa, odnosno sredina godine, i možda sa ovom željom prva grupa ima šansu da pokrene jedan momentum koji će biti i te kako značajan za budući period. Taj momentum je sreće. Kaže da je sreća u stvari jedna od najlepših i najjačih osjećanja, je da iz sreći, iz ushićenja sreća, joy, radosti. Jer vidite, u stvari, šta ovaj novi partner, odnosno nova prilika, nova šansa donosi. Radost, kaže se da je to energija, najjača energija od svih, i da je to magičan osjećaj, da je sve moguće. Pa upravo se tako mi osetimo kada smo negde zadovoljni, ispunjeni, srećni, kada nas uhvati onako ushićenje, bilo kakva da je situacija u pitanju, da li je to nešto što je trenutni događaj, trenutni uspeh. Kad mislim trenutno, mislim na neke poslovne situacije, mislim čak i na neke poslovne zadatke koje verovatno svi izvršavamo, ali kada dobijemo negde nagradu, osetimo se srećno u tom trenutku, nikoga drugog ne vidimo, samo smo mi dovoljni sami sebi. Upravo kao ova žena koja je na ovom delfinu. Delfin je simbol sreće, radosti, blagostanja. A ova žena kao da je, ili devojka, kao da je spremna da uđe u nešto što je potpuno novo, a to je najavio ovaj partner ovde, odnosno prilika, šansa. I kao da delfin najavljuje još jednu možda šansu i priliku, ili čitav ciklus, seriju promjena koje predstoji vama iz grupe broj 1.
Kaže se da radost dozvoljava vama da privlačite i kreirate vašu sadašnjost i vaše buduće momente na najviše mogućem nivou. Da, upravo je to kada se osetimo sretno, radosno, kada smo ispunjeni, tad smo i opušteni, tada nekako neka tenzija, pažnja, briga, sve ono što možda i neke slutnje i neke anksioznosti, sve to nekako stavljamo sa strane i dopuštamo. Jer radost je, kaže, najveći nivo sreće i tada smo opušteni i tada dopuštamo da nam se još više ta sreća koju stremimo približi. Ovo je karta radosti, ovo je karta trenutnog stanja, osjećanja koje nam može doneti i nova prilika za posao i neka nova šansa koja se otvara pred nama. Treća karta iz grupe broj 1, Be Honest With Yourself, kaže se da budite prema sebi iskreni. Ovo je žena koja se možda dvoumi, ovo je žena koja možda stoji onako u nekom iščekivanju, u nekoj strepnji, možda je to neko i anksiozno stanje, mada boje koje su iza nje govore o nadi, o molitvi, o jednom možda dužem periodu izolacije i čekanja, možda da se ova želja ostvari ili da se namesti prilika da se ova želja ostvari. Kaže se, pogledaj duboko u tvoje srce i znaćeš istinu o situaciji. Ova žena je možda i pogledala neku situaciju baš duboko, onako zna srž te situacije, zna šta je sigurno, šta je bezbedno i kaže se da je sigurno da treba da potvrdi istinu o sebi, da treba priznati u stvari i potvrditi sam sebi neko stanje koje je tako kako jeste. I ova je karta takođe karta koja mi malo govori i o dopuštanju i malo nekoj introspekciji, razmišljanju o sebi, razmišljanju sa nekog svog ugla i gledanje situacije iz svog ugla, trudeći se da budete što objektivniji. Možda ćete negde istinski kad postavite pitanje svom srcu, da li nešto želite, ne želite, da li nešto želite da se nekome desi ili da se vama desi, dobijete odgovor koji vas može zapanjiti možda za prvi moment, za prvi sekund. Može vam izazvati ovo možda malo zabrinuto, ovaj izgled lica, može vas malo uplašiti jer ove ruke su prekrštene i samim time mi negde sprečavaju neki dotok energije, ali prekrštene su u ovom ovde delu, to je i srce i grlena čakra. Grlena čakra je govoriti. Govoriti, a možda vi iz prve grupe ćete nešto želiti da kažete, ali će vas u zadnjem trenutku nešto prekinuti, neki mali glasić i reći ne, nemoj sad to da kažeš, izbegni taj moment. Nije dobro. Sačekaj. I zato ova karta mi izgleda malo kao nesigurnost, kao kolebanja. U stvari, to je nešto što možda ova osoba očekuje kao potvrdu. Samo da vidim. Da, kada potvrdite ono što vi osjećate i kako se vi osjećate, vi ćete imati podršku i vođstvo u svakoj promeni. Ovo je možda i strah od promena, ovo je strah od nekih novih situacija koje nastaju, ovo je strah koji svi imamo pred nekom promenom. Prva promena je novi partner, ovo je karta radosti i da se mi radujemo, a sa druge strane ove karte i da malo strepimo, da strahujemo, da sumnjamo, imamo pravo na to, imamo pravo da se uplašimo i povučemo kada trebamo neki potez da povučemo, neku odluku da donesemo. Imamo pravo i da negde isprovociramo
ljude da pokažu onakvi kako jesu, da pokažu svoje pravo lice, pa nas to nekada može biti i uplaši. Možda nas uplaši malo i reakcija drugih ljudi i drugih reakcija na jednu te istu situaciju. Različiti ljudi različito reaguju. Ova je karta da se možda mi plašimo da neke reakcije ne izazovemo. Možda je pametno prećutati i ne govoriti, možda je pametno sačekati, možda je pametno saznati duboko šta vi želite, ali to glasno ne izgovarati, nego sačekati da neko vreme prođe. Sljedeće karte kažu let your past go. Pustite vašu prošlost da ide. Ovo je lepa karta. Ovo je karta koja prikazuje negde jednu otvorenu kapiju, jedan vrt. U tom vrtu baš ne vidim ništa posebno i kaže se kada vreme je da spalite sve mostove iza sebe, vreme je da ostavite nešto i da zakopate nešto. Kad ja kažem spalite sve mostove, ne mislim doslovno, ali nekada je dovoljno i da neke situacije ne provocirate, da neke situacije ostavite onakve, zakopate doslovno onakve kakve jesu. Jer jedino tako može neka nova budućnost da nam se desi. Evo nove budućnosti, novi partner, radost, to razmišljanje gde smo i da treba da budemo bliski sebi i da priznamo šta želimo, pa sad i da nešto sačekamo. Ova karta ukazuje meni na tu zabrinutost ove osobe ovde, jer ova je karta, možda je ova osoba zabrinuta za prošlost, možda je zabrinuta za neke situacije koje se dešavaju, a koje ne može da objasni, nisu jasne. Ovog trenutka ne zna kako da reaguje, a ova karta sugeriše i ovaj anđeo govori okreni leđa. Okreni leđa nekim situacijama koje su odavno zaokrenuti leđa. Odavno gotove, odavno završene. Doslovno, kaže se, ostavi prošlost iza sebe, ali sa druge strane to je lako reći, teško učiniti, teško je delati. Nekada je dovoljno možda, zato je ova žena tako zabrinuta, da tu prošlost ostavimo iza sebe tako što je ne diramo. Jednostavno smestimo u neku fioku, zaključamo i bacimo ključ. Jer ne živimo u prošlosti, živimo u sadašnjem trenutku. I samo je sada ovaj trenutak. I to je to. Već sutra je sutra. Budućnost je u stvari sada, budućnost ne postoji. I sada mi kreiramo momenat, sada mi kreiramo. Ova karta je karta o kreiranju. Da biste vi napravili nešto novo, da biste bili srećni i radosni, da biste ispunjavali neke zadatke koji sami sebi postavljate i želje, potrebno je nekada i neku situaciju ostaviti iza sebe. I kaže se, zadržite jedinu lekciju o ljubavi. Jedino zadržite ono iz prošlosti što je lekcija iz ljubavi. Ljubav kao univerzalno oružje u borbi protiv svih mogućih neprijatelja, svih mogućih neprijatnosti, svega nečega što nas je, što je bilo u stvari kamen spoticanja i gdje smo se manje više saplitali. A ta ljubav i te lekcije koje smo dobili i savladali i koje su nas onako i očvrsnule, jedino te lekcije trebamo da ponesemo sa sobom. Sve ostalo treba da ne postoji, kaže ova karta. I kaže se da ostavite sve iza sebe. Znači samo zadržite lekciju o ljubavi. I kaže se, iako to ne želite, to vam je potrebno. A sada krenite. Sada je to gotovo, sada je to završeno. I upravo baš sada govorim o tome, nisam čitala kartu, evo sad čitam kartu pred vama, pa doslovno prevodim. Da,
bitno je da zadržimo samo ono iskustvo koje smo imali kada volimo, kada smo voleli, kada smo patili, kada smo imali, kada smo bili ostavljeni, kada smo bili srećni. Jedino to osjećanje je prisutno, jedino to osjećanje je validno u budućem trenutku, odnosno u tom sutra, jer sada je sada i kad god gledate video, to je sada. Kad god gledate ovaj video, nema veze što je juni mesec, vi ga gledate u tom trenutku kada ga gledate i karte, sve se važi, sve se važi i sve se može primeniti na situacije u kojoj jeste trenutno. I kaže se zakon privlačnosti. Svaka misao, kaže, investicija koja se odmah isplaćuje u dividendama, u nekim dobicima, u nekim delovima, u nekim sitnim isplatama. Ovo je, kaže, investicija. Svaka misao investicija. Naravno, kada ostavite neku situaciju iza sebe i onda kada ostavite iza sebe, onda možete da investirate u svoju budućnost tako što mislite vrlo mudro. Kaže se, vi imate moć da izaberete vaše misli i da budete u skladu s ljubavlju, sa mirom, u harmoniji. Da budete u skladu sa sobom, pre svega to, na to se želi nekako privući pažnja. Kada izaberete misao i kada se rukovodite tom mišlju, vi trebate da se osjetite i mirno, i srećno, i spokojno. Birajte takve misli. To je zakon privlačnosti. Birajte misli gde vam je, gde imate pre svega mir. Kada ste u miru, logično je, niste u ratu, ne gubite energiju. Ne gubite energiju, ne trošite energiju na neke ljude koji su bespotrebni u vašem životu, na neke ljude koji su možda u stvari energije koje vas negde ometaju. Možda to neko radi nesvjesno, ali što više vreme prolazi, ovaj zakon privlačnosti nekako deluje i vi izaberite onu misao koja je plodonosna. Plodonosna u svakom smislu. I kaže se, na vaš zahtjev mi ćemo dozvoliti svim energijama da budu na vašoj strani i da vam omoguće da budete u skladu sa tom harmonijom na najvišim mogućim frekvencijama, na tom nekom najvišem nivou, na najvišoj skali. I ova je karta koja doslovno kaže da kada se oslobodiš nečega, nešto što je balast, što je teret, što je prošlost, što treba da se ostavi sa strane, možda zatvori u neku fioku, baci ključić. Ova je karta samo ljubavi koju trebaš da nosiš sa sobom. Iz te ljubavi se rađa misao, iz te misli se rađaju opet neke nove misli, neke nove želje i nove prilike. Ova karta, karta koja govori o momentumu, jer jednom kada krene, on nestaje. On povuče sa sobom ne jednu želju, nego ko zna koliko želja u narednom periodu. I kaže se, karta koja govori o nagrađivanju vama, kada se vi odlučite da investirate mudro, da iskoristite sav svoj potencijal, sve svoje neko stečno znanje, iskustvo koje imate, kaže se da trebate da nagradite sebe i kaže se takođe da ste dobijali znake i da je sada vreme da vi ono što ste investirali, što ste uložili, ono za što ste se odlučili, ovo je novo, ovo za što, oko čega ste se možda kolebali, ostavili neku prošlost, investirali, sada trebate da nagradite sebe za ovu ovde gore radost, a to je dopuštanje koje ste imali. Ova karta je karta nevinosti, karta naivnosti, karta sigurnosti, karta davati sigurnost nekome. Možda vi ovog trenutka niste baš toliko sigurni u sebe, ali su poput ovog deteta i poput ovog deteta ovde možda drugi sigurni u vas. Ova je karta možda straha vašeg,
pred novim odgovornostima, dužnostima, pred novim zahtjevima, pred novim životom, novim partnerom, novim prilikama, novim šansama, ali vi ste za nekoga upravo kao ova karta besprekorni, savršeni, idealni. Vi ste u nečim očima upravo majka, neko ko podržava. Kad kažem majka, mislim generalno značenje majka, to ne mora da bude doslovno majčinstvo, nego majke su i osobe koje daju. Biti majka je davati. Ova žena je nešto što daje, ima nešto što daje. To nije ovo dete, to dete može biti bilo ko. To može biti situacija, to može biti partner, to može da bude prijatelj. Majka jednako hraniti. I zato ima ova karta sa ovim anđelčićima i sa ovim srcolencima i sa ovom muzikom. Ova žena peva u spavanku. Priča lepu priču za osobu, za dete, za prijatelja koji je u nevolji. Želi da razgali osobu koja je možda u problemu. I da nagradi tako i sebe i nju. Nekada su najlepše nagrade i najveće nagrade kada vi vidite da je neko srećan i da ste vi nekog usrećili. A to su nekada tako mali, sitni gestovi. Kaže se, a također, nemoj da se osjećaš krivom, besnim, nemoj da kriviš sebe, niti situaciju oko sebe, za ono što jeste i kako jeste, uživaju u miru u okviru onog tvog srca, odnosno onako kako se ti osjećaš, iskoristi taj moment. Ovo je karta koja govori o pevanju, o sviranju, o muziciranju, o uspavljivanju, a kada vi činite radost nekome. I upravo je sada karta deteta, kaže se da vi duboko brinete o deci, a kad kažem deca, to je svako koji u nevolji, svako ko možda treba vašu pomoć i taj novi partner, novi poduhvat, nešto novo, podrazumeva da se o tome treba malo više voditi računa, osluškivati, nagraditi, investirati, zatvoriti jednu etapu u životu, sumnječiti da sebe, nekada reći sebi ne nekim lošim mislima, verovati u radost, u sreću, u ishod, u pozitivan ishod. I to je ovo dete ovde. Ovo je karta majke koja brine o detetu, a to su u stvari situacije u životu iz grupe broj 1 o kojima ćete vi brinuti. Poput ove majke koja brine o detetu. Vi ste spremni za neki novi početak. I upravo sa vama se i ova grupa, odnosno ovo otvaranje, nekako lepo kreće za juni mjesec, kao da ćete vi imati u jednoj želji opet niz želja i pokrenuti niz želja. Možda je ovo majčinstvo, možda je ovo briga, možda je ovo pažnje, možda je ovo novi projekat, možda je ovo novi posao, možda je ovo promjena partnera. Svakako, možda je ovo vaša ljubav prema vama. Jer inner child je u stvari vaša. Budite dete. Slušajte vaše unutrašnje dete što ima da vam kaže. Budite nekada i razmaženi, i to je dozvoljeno. I da, i vi zahtevate ljubav i pažnju i brigu. I kaže se, vi možete jasno otvoriti vaše srce i planirati kako želite da, kome želite da date energiju i vreme. Odnosno, vi ste ti koji odlučujete šta ćete uraditi sa svojim
životom, sa svojim budućim projektima, šta god da je predmet vaše želje sada, da li posao, da li dete, da li je to neko drugo ostvarenje, da li je to neki plan, da li je to neki odlazak. Znate da vi sada samo trebate da slušate ono što vi želite i da vi sada možete jasno da otvorite vaše srce i da planirate ko zaslužuje vašu pažnju, a to je sigurno neko novi. Da vidimo brojeve. Da, spajanje. Vidite, izašao je broj 6, a taj broj 6 je upravo mesec koji pričam sada, o kome pričam, mesec koji čitam, prvu grupu, spajanje, ljubav, ujedinjenje, briga. Ova je karta koja označava i zajednički cilj i interes. A zajednički cilj i interes je pre svega da zadovoljite svoje potrebe i tako da otvorite neka vrata nova kad ste vi srećni i zadovoljni i kada imate vi neke svoje zadovoljene potrebe, zadovoljena neka stanja od finansijskog pa da nadalje, vi onda možete da upravo dozvolite ovoj šestici da se širi, odnosno da bude i nekako da uživa, da bude ne samo spora i troma kako sam negde najavila u mojim mesečnim prognozama, već da bude i mirna i spokojna i da lenjstvuje. Nekad je ovo broj i užitka lenjstvovanja i prepuštanja. Ovo je broj prepuštanja za prvu grupu. Broj 6 je bitan. Šesti dan u nedelji, šesti bilo koje nedelje, vi iz grupe broj 1. Da vidimo. Dva. Šta mi karte kažu za vas iz grupe broj 2? Kaže se čišćenje, ratosiljanje, ostavljanje, pre svega na fizičkom nivou. Kaže se obratite pažnju na svoj izgled, na svoje telo, na svoj negde fizičko stanje, na svoje fizičko stanje, a to fizičko stanje kako se vi osjećate negde se uvek reflektuje negde na tom mentalnom nivou, a nekada taj izgled kako se mi osjećamo stvarno utiče i na naše mentalno i emocionalno stanje i kaže se čisti se i sa velikom ljubavlju i poštovanjem mi te molimo da tvoje osjetljivo i dragoceno telo oslobodiš svega što je prljavo, nečisto, svega što je možda nataloženo. Evo je karta odmah na samom početku iz grupe 2, da je vreme da nešto što je dugo stajalo, što je čekalo da bude sklonjeno iz vašeg života, da iskoristite priliku i da vi to oslobodite. Da se oslobodite. Vidite, ovaj anđeo je ovde, kirilica su tu, ovaj prosperitet okolo, ovde je negde svetlo, prelepa kosa, svetlo je iza. Kada ste vi čisti, vi zračite. Kada su frekvencije pročišćene, onda je svetlo. Nema tame. I kaže se na vaš zahtev, mi ćemo vam pomoći da razvijete svoje da se razvijete toliko dobro da možete da uspostavite balans kada ste pod stresom i da svaki osjećaj tuge
i nekih situacija koje su vam smetale i kao senka se nadvijale nad vama iz prošlosti, te situacije odu iz vašeg života. Ali uslov za to je naravno da se očistite, da se pročistite i da nešto mora da ode. To je tuga. To je tuga i osjećaj možda krivice, osjećaj koji negdje svi imamo. I baš je pravo vreme u ovoj šestici, u ovom mesecu, u junu mesecu, da ono što je zastarelo, što je old fashion, što je iskorišćeno, što je upotrebljeno, što je okrnjeno, nefunkcionalno, malo smeta, da to ode iz našeg života, a ova karta kaže da ćete u tome imati i pomoć i da nema potrebe za tugovanjem nad prošlosti. Možda ćemo imati negde osjećaj da nas prate neke situacije iz prošlosti. Možda će nas blokirati te situacije iz prošlosti, ali kaže se nemojte brinuti, ne razmišljajte na taj način, nemojte dozvoliti sebi previše brige, to je do nas, mi smo ti koji ćemo pročistiti, očistiti na vaš zahtev sa velikom ljubavlju i poštovanjem vaše dragoceno telo, vaš um. A negde napraviti balans za početak. Vi iz grupe broj 2, za početak je potrebno napraviti dobar balans. Ali ova je karta pomoći na vaš zahtev. I nema potrebe da tugujete. Nema potrebe da tugujete za nečim što je već prošlo, što je iza vas. I to mi potvrđuje sljedeća karta, Change in Direction, promjena u pravcu, u kursu. Kaže se da svaku promjenu koju vi trenutno prolazite i iskustveno je negde dirigovana i upravljena onako kako je božanska priroda naredila da se to desi. Kaže se da dolaze novi, ovaj karta bebe, da bi došli novi u naš život, potrebno je očistiti se, pripremiti se. Možda je ova karta koja kaže pripremi se na dolazak novog projekta, novih reči, novih vesti, novih situacija. Možda je stvarno u pitanju beba, a možda je u pitanju proširenje porodice, možda je u pitanju novi projekat, možda je to u pitanju kupovina neka, možda je to u pitanju što god je u pitanju. Da znate da će to menjati neki svoj pravac. I kaže se, otvorite vaše srce i dobit ćete vođstvo. Kaže se također da ste zaštićeni sada i u budućem periodu i pratite ovu stazu da biste bili srećni sa ishodom u vašim željama. Pratite ovaj put, ali ovaj novi put, gdje vidim da je novi, upravo ono što sam na početku videa rekla, da možda sada neku želju mi malo drugačije preformulišemo, napravimo sebi pristupačnom. Napravimo i obličimo da bude još pristupačnija. Možda je neka želja se ostvarila na pola, ova je karta promeni pravac, promeni pristup, promeni način, promeni nešto da znaš da ćeš imati iz toga i te kakve
korist i ishod će biti pozitivan. Vidite ovog anđelčića koji pita rodu, mudru rodu, za pravac. Nekada je dovoljno da pitate i za pravac. Kada ste u nedoumici, ova karta kaže kada se očistite, oslobodite svih tuga, boli, razočarenja, šta god da je tema. Pitajte nekoga za pravac. Pitajte u kom pravcu da idu vaše želje i da znate na putu ćete imati mudrog savjetnika i saveznika. Ova karta kaže promjena u pravcu je neminovna i 1000%. I kaže se sa ovog neba i ova očekivanja treba se prizemljiti, treba pitati za pravac, treba tražiti savjet, a to upravo govori o ova karta ovdje koja kaže saberi se, razmotri svaku situaciju, pogledaj oko sebe. Ovo je žena koja je u vrtu, prelepo cveće oko nje, lepteri. Mnogo toga treba da se promeni, mnogo toga je se nudi. A ova karta kaže, ovo novo što si otvorila i oslobodila, polako razmisli, ne žuri, ne žuri. Ne požuri ovu želju, ne požuri u ovoj želji, nemoj dodavati više želja, nego pustite se jedna po jedna ostvari. I upravo je ova karta koja govori i fizičkom nekom nivou spremnosti u stvari našoj da neke situacije u životu prevaziđemo. Jer ova je karta doslovno uzemlji se, saberi se, imaj dodir sa zemljom, sa materijom, sa prirodom. Ne treba previše lutati. Ova karta ne treba previše lutati, iako je karta promjene u pravcu naglašena. Ali promjena u pravcu je naglašena uz savjet. Pitaj. Pitaj za savjet kuda ideš. Ova karta je karta koja mi to potvrđuje i koja kaže da nekada možemo previše maštati i da nas to odvoji od neke surove realnosti i da to maštanju mi možemo da izgubimo kontakt sa materijalnim i realnim svetom i da to može da bude negdje neka prepreka za budući period. I ova karta je karta koja nam samo kaže ostani u konekciji sa ljudima oko tebe, sa realnošću. Ova karta je karta nemoj dozvoliti da drugi utiču na tebe. Nemoj dozvoliti da druge želje, nečije želje, utiču na tebe. Da, kaže se obrati pažnju za sve ono, za poslove koji su neophodni da se urade. Ovdje se govori o negdje konekciji sa prirodom, sa realnim svetom, sa materijalnim svetom. Pa odlično, jer ova karta nekako naglašava da u ovoj karti promjene mi nekada često u želji da promijenimo neke situacije, mi toliko nekada zbrzamo nešto, toliko nekada nešto preteramo, toliko nekada imamo potrebu da što pre završimo neku situaciju, pa iz toga preterujemo. Iz toga se rađuju neke želje koje su realno neosnovane, realno gubimo vrijeme na te želje umjesto da se usredsredimo na realnu situaciju, na realno ostvarivanje tih želje. Kad kažem realno ostvarivanje, upravo je ova karta da se povežete sa materijalnim svetom i da napravite negdje neku distancu između tog te mašte i realnosti. I da to nije ništa teško. Kaže se da ćemo mi pomoći,
u vašem balansu između spiritualnog i materijalnog, između duhovnog i materijalnog. Da, jer ova karta je karta čišćenja, ova je karta novih pravaca, novih prilika, šta sve može da nam se kao ideja rodi i tu možemo da lutamo. Ova karta baš lepo upozorava, da, ovde pitaćete vi nekoga za savjet kuda da idete, kuda da se uputite, ali pre svega jedan mali razgovor sa sobom i imat ćete negde potrebu da izbalansirate mnoge situacije, a da znate da u tom balansiranju ćete imati i svaku vrstu pomoći. Ask. Da. I upravo mi ova karta potvrđuje ovaj red. Govori mi o pitanju. Zatraži. Traži. Traži pomoć u svakoj situaciji. I mi ćemo i odmah istog trenutka da se bacimo na posao i da budemo tebi na pomoć. Jer ovo je karta koja govori o detetu koja se moli, o anđelu koji nekako meditira, moli se, traži, zahteva. Možda je ovo puni mesec, možda je ovo na neki puni mesec, a možda je ovo i neka situacija kada su nam neke situacije nejasne. Kada se suočavamo sa nekim odlukama, kada se dvoumimo, kaže se traži. Pa i ovo je karta traži, ovo je karta pitati za pravac, ovo je karta balansirati, a ovo je karta koja vam kaže sve vreme, kad god nešto niste sigurni, kad god sumnjate, u kojoj god situaciji tražite. Kaže se da mi upravimo mnogim univerzalnim zakonima, a jedan među njima je slobodna volja, koja vam dozvoljava da pravite svoje sopstvene izbore i odluke i da odlučujete. Tako da mi vas pažljivo čekamo da pošaljete zahtjev ka nama. Ova karta naglašava opet tu našu individualnost, naglašava negdje da mi imamo pravo na tu slobodnu volju. Anđeli nemaju slobodnu volju, ali mi imamo. I nekada u našim željama, htenjima, naporima, trebamo samo da zatražimo, da zamolimo možda anđele, možda nekog drugog, da nam ispuni želju, da nam pomogne u ispunjenju želja, jer mi imamo slobodnu volju da biramo što god želimo da uradimo, da biramo redosled akcije, da pravimo plan, da menjamo plan, da balansiramo. I samo takvi možemo da budemo čvrsti i sigurni i napredni u našem progresu. Karta koja govori o napretku. Kaže se da mi priznajemo vaš progres, vaš napredak i da pamtimo vašu ljubav i vaše, pratimo vas u svakodnevnim nekim dešavanjima. Ovo je karta sigurnosti, ovo je karta stabilnog prota. Ovo je karta kada zatražite, vi ste sigurni. Kaže se, mi možemo da vidimo vaš doprinos koji ste pravili za sve druge, prema drugima, prema svetu, prema bližnjima. Vaše misli, vaše osjećanja, vaše akcije koje ste imali i ovo su anđeli koji su u redu, kao u redu da čekaju da im se prizna, da se pohvale, da se pomaze, da se pomiluju. Vidite, jedan anđelčić ima kolubicu, drugi sveću, treći cveće. Kao da vi trebate da sačekate u redu na vaše vesti, na vaše svetlo i na vaš poklon.
i da univerzum odlično zna koliko ste vi doprineli, koliko ste vi dali drugima i ljubavi i emocija i misli, koliko ste vi uložili u druge. Da se sve to negde niveliše i da ovi mali anđelčići u stvari predstavljaju vaše darove i vaše poklone, to su vaši pokloni, a to su pokloni koji sam vama vraćao i možda trostruko, jer ste vi negde, neko je računao, uložili i pomogli nekome. I to je upravo, kaže se, životna svrha, life purpose, kaže se da je svrha u vašem životu da služimo, u našem životu da služimo na najbolji mogući način i da donesemo sreću sebi i drugima. Pa to je upravo ona radost. Radost u stvari je ključna reč kad kažemo šta je nečija životna svrha. Radost. Šta god da radili, čime god da se bavili, možda učili, predavali, možda radili bilo koji posao, uopšte nije bitna, bitan posao, nije bitna vrsta posla. Bitna je radost koju vi imate svaki dan. Nekada radosti kada ne volite da radite nešto što radite, a morate da radite jer je život takav. I ovaj sedi učitelj koji spisuje i uči ove anđelčiće upravo o toj svrsi. Da nekada, iako nismo voljni da radimo nešto što radimo, da neke želje možda i ne idu onim tokom kako su, kako smo mi očekivali, ali da je negde životna svrha, naša životna svrha, da mi izbalansiramo, da mi napravimo red, da mi nađemo radost u svakom trenutku, možda i onom najtežem, da mi nađemo zadnji atom snage u nekim trenucima. Možda će to za nekoga da bude rečenica, reč, uteha. Možda će to da bude pesma, možda će to da bude podrška. Možda će to da bude što god, o kojoj god da ste vi situaciji ovog trenutka sada. Životna svrha je da vaš život bude u službi radosti u svakom trenutku i da se ne brinete vi oko nalaženje vaše svrhe. Ove karte, ako se vi dvoumite, vi da znate, svaki dan vi učite. Svaki dan je dan kada vi možete da i te kako služite vašu životnu svrhu. Iako mislite da ste možda nekada nepotrebni, bespotrebni, da vas neko i ne vidi, ne primećuje, ignoriše, blokira, što god. Vaša svrha je radost. Ako vidite da negde ne pripadate, vi pripadate vama. Vi ostanite dosledni sebi. To je svrha. Nekad je svrha biti dosledan i sebi u svakom trenutku. Ne morate biti prihvaćeni i čekati u redu da budete prihvaćeni od svih. Dovoljno da prihvatite sebe. Ovo je knjiga mudrosti i znanja. I upravo kada prihvatite sebe, možete da se fokusirate da služite drugima. I kaže se, vaša duša želi jedino da služi. Pa upravo iz tog naučenog, da je radost u vama, da vi nosite radost, da ste vi nosioci radosti i donosioci srećnih i lepih vesti, u tome je sreća. Upravo ova karta, fokusiraj se da daješ. Tada možeš i da daješ. Kada kreneš od sebe. I kaže se,
kada stremite stalno da zadovoljite svoje potrebe, da dajete fokus na davanje i primanje u svakoj situaciji, to je jedino što vi trebate da učinite. Vi samo trebate da se bavite i da razmišljate koliko dajete i da to što ste dali, što ste investirali, nije trošenje energije i bespotrebno istrošeno, bačeno vreme, propalo vreme. Često čujem izgubljeno vreme. Ne postoji izgubljeno vreme. Vreme ne može da bude nikako izgubljeno. Svaki trenutak u vremenu je tačno negde planiran za svakog od nas. I ova je karta taj perfektan mehanizam, vremenski mehanizam je već napravljen, a mi samo trebamo da se uskladimo. Ne postoji izgubljeno, protraćeno vreme. Postoji samo vreme kada mi to shvatimo da negde gubimo sebe i to je taj mali raskorak. I taj mali raskorak nikada ne traje dugo. Jer ova karta je najavila sve ono što si dao, što si uložio, da znaš da to negde se nekako piše. Da je to jedan univerzalni zakon. Jedan u ko zna koliko zakona univerzuma. Kojim god imenom da se zove. I da nema protraćenog vremena, izgubljenog vremena i da je svako vreme koje ste utrošili, dali, upravo ova karta, bili fokusirani, vreme koje će se isplatiti svakako za vas. Gde je to možda bila i vaša životna svrha. Ovo je karta oslobođenja, ovo je karta slobode, ovo je karta nezavisnosti, ovo je karta moći. Ova žena je ovako slobodna, vesela, razdragana, svira. To znači da je na nekoj najvišoj frekvenciji koja postoji. Ona je čekala svoj red, našla pravi tajming, vreme za neku situaciju, fokusirala se na ono što želi i oslobodila svoju želju. Kaže se, ova situacija može biti izlečena nežno sa ljubavlju, kako vi zahtevate, kako vi zahtevate. I kaže se da je vaša snaga i poverenje u ljude bitno. Ovo je karta vaše poverenje u vas. Ova žena ne mari šta drugi misle, ona ide svojim putem, ona priča svoju priču, ona radi ono što ona želi. Ona ne obraća pažnju šta drugi misle. I kaže se, mi ćemo stati tačno ispred vas kad govorite istinu, dajući vam snagu i vodeći vaše reči. Ne plašite se, budite slobodni. Ovo je karta sigurnosti, ovo je karta životne svrhe, ovo je karta pitajte, zamolite anđele da vam u svakom trenutku pomognu i daju snagu da u nekim situacijama koje su teške ili situacijama gdje zahtjeva malo više razmišljanja, malo više slobode. Pitajte anđele, zamolite vodiče da vam daju snagu, da vode vaše reči, da upravljaju vašim rečima, da ne biste napravili grešku. Ova je karta, kada si slobodan, kada si opušten, kada otpustiš, kada govoriš istinu, kada stojiš iza istine, onda imaš i podršku. Ova je karta podrške. Ova karta nije samo slobode, oslobađanja, nezavisnosti. Ova je karta kada govorite istinu, imat ćete i podršku, samo je zatražite. I sretan broj je 10. Da. Ovo je broj, odnosno
broj koji označava kraj ciklusa. Vidite, vi iz grupe broj 2 završavate jedan ciklus, zatvarate jedan ciklus, stičete slobodu, zahtevate, balansirate, dobijate nove vesti, rešavate novu situaciju, čistite se iz nekih situacija koje su vas možda malo zaprljale, ali koga nisu. Čekate u redu na blagoslov, čekate u redu na prijem, čekate da izvršite vašu životnu ulogu, a ovo je karta životne svrhe. Ovo je broj 10, a 10 je kraj ciklusa i početak novog. Novog, mnogo zreliji, mnogo iskusniji, i ovo je broj slobode i ovo je sloboda i istina. Grupa 2 je završena. Da vidimo, dragi moji, grupu broj 3. Da vidimo grupicu broj 3. Što želite, odmah vas pita iz grupe broj 3. Možda da se igrate, da sanjarite, da verujete. Da. Pitanje za grupu broj 3, odmah vam se postavi pitanje, a šta vi to želite? Kaže se, sada ti imaš priliku da napišeš skriptu, da napišeš na papiru, da zabeležiš šta to tvoje srce želi. I kada jednom jasno se odlučiš, onda si spreman da primiš i da dobiješ ono što zaslužuješ. Ali dobro, zapiši, razmisli prvo i zapiši šta ti to tačno želiš. Ova karta koja govori, verovatno ćete menjati vaše želje u skladu sa situacijom. I da, kaže se, kada ih zapišete, možda još nešto trebate da uradite u vezi vaše želje. Možda još nešto trebate da ispunite, da završite, da zaokružite ciklus. I kada se vi tačno odlučite, kada vi tačno odredite, ta želja će požuriti u vaš život. I bit će magično. I vaš život će biti magičan. Ali je bitno da napravite upravo to određivanje na koji način, šta vi to želite, i da se vi nešto odredite. I ova karta u stvari koja mi oslikava jednu ženu koja u nekom vrtu, sve nekako prelepo oko nje, ali je ona pogledom kao da nešto traži. Kao da traži dozvolu, kao da traži pristanak, kao da je potreban neki dodatni pristanak ili dozvola. Pa i ako jeste, da znate, potrebno je da se odredite i možda da još jednom osmislite da li je ono što vi tražite baš to i da li je to nešto što vi tražite ovog trenutka jedini mogući način da se nešto ostvari u vašem životu. Verovatno postoji nešto što zahteva pisanje, što zahteva možda neku dodatnu energiju, fizičku energiju da uložite u nešto. I zato odmah na početku treće grupe se kaže, a šta ti to želiš? Očigledno želi da vam se skrene pažnja da postoji nešto što se krije, što možda ne znate, a što bi vam bilo naravno na korist ovog trenutka. Daydream, sanjarenje,
kaže se, vi ćete mnogo lakše moći da čujete i da primite našu poruku tokom sanjarenja, regularnog. To je, znate, dremkanje. Dremkanje kada, kada neko kaže, a gde si ti pobegao, a gde si ti otišao, otišla. Kada uhvatite sebe da vam misli odu, kada uhvatite sebe da ste otišli, da niste prisutni u tom trenutku, na tom mestu, da jeste da mentalno niste prisutni, fizički da. I to je trenutak možda kada, kada ste vi nekako najviše otvoreni za mnoge poruke. I jeste to stanje kada ste negde u nekom maštanju. Kažu često da su mnogi maštali nešto da ostvare, a oni stvari nesvesno priznaju da su bili u stanju upravo daydreaming, sanjarenja, i da su tako sanjareći ostvarili svoje snove. A tad su plovili ko zna kojim putevima, kojim morima, kojim pravcima, sretali se sa ko zna kojim ljudima, bili na ko zna kakvim scenama, pozornicama. I to je daydreaming. To je daydreaming state. Kaže se kada ste opušteni, kada otvorite svoj um, onda vi dopuštate. I vi tada ne rukovodite vaše misli. Vi kad kaže se ne rukovodite, vi ne forsirate. Kada sanjarite, nema forsiranja. Svaka misla koja je forsirana, koja zahteva napor, upravo je možda i ova karta sugerisala da je potrebno da se malo opustite. Da možda uradite neki ritual, a ritual je skripta, pismo, zapisati želju, ostaviti je negde skrivenu samo za vas i sanjariti. Raditi na njoj na pasivan način. Nekada sila, force, nekada nešto što je forsirano, nešto što je ne kažem i maltretirano, nešto što forsirate da se desi, ne desi se. Nekada kada pričate mnogo o nekim željama, kada ih naglašavate, primećujete da se ne dese. Ne ostvare na način na koji ste planirali ili se ostvari kasno, da vam onda nisu ni želje, ne čine vam zadovoljstvo. Da biste to sačuvali, upravo je to stanje daydreaminga. A možda je to alfa stanje, u stvari stanje kada vi dopuštate i kada vi ne forsirate sebe da nešto morate, da se nešto mora. Kad imate onaj pritisak da se nešto mora, automatski telo nije u stanju sanjarenja, nego i u stanju stresa, anksioznosti, straha, grča. U takvom stanju nema dopuštanja, nema primanja, nema ostvarenja. I kaže se, nemojte da vi vodite misli, nego pustite, opustite se, relax, opustite se. I tad je vaš um otvoren. Kaže se, samo primetite osjećanja. Samo pratite viziju ili ideju. Kao na filmu. Da. Vi kada sanjarite, pravite film u svojoj glavi, pa vam se desi često da vas neko onako trgne iz sanjaranja i kaže, gde si ti to, da li si prisutan, prisutna.
Da, vi ste upravo sanjarili. I tad da znate, kada sanjarite, vi pravite scenario za vaš film. To je vaš film. I zato je ovdje bilo naglašeno, napravi skriptu, napiši scenario. Vidite, karta vam kaže, napiši scenario i odgledaj film. Osjeti svaku situaciju. Karta Oken kaže se, dozvoli da lepota i sve što je lepo, sve što je istinski dobro za tebe, a spere svaku negativnu misao, svaku blokadu sa tebe. Okean predstavlja neistrpan izvor želja, ali i prilika da se te želje ostvare. I ovo je karta okeana i ovo je karta anđela koji čeka, koji je spreman. I podržava ovu kartu sanjarenja. Možete sanjariti pored vode, možete slušati muziku, možete što god da radite. To je ono pravo. Jer okean je, kaže se, duboka voda, govori o dubinama tvoje duše i lečite i umekšavate. Ta duboka voda govori o dubinama vaše duše, koliko je nešto duboko, čisto, koliko vi to dubinski želite. Ali to je moguće ostvariti samo dok sanjate, dok sanjarite. A ova karta je karta, mi ne znamo koliko je duboko to okeansko dno i gdje se ono završava. I ova karta okeana govori mi o neiscrpnom izvoru vaših želja, ali ih samo treba pustiti. Samo ih treba dopustiti. Samo trebate da razvijete film. A ova karta govori da nekada možda kroz neku meditaciju, kroz neku kupku, kroz a što god, blizinu vode. Jer voda je poznata po tome da spira tu neku energiju koja nam određenog trenutka ne prija. Či kao kad okean uvijek govori o plimi i oseke. Kod okeana uvijek postoji plima i oseka. Kada nešto dolazi i kada nešto odlazi. I da se mi tako usaglasimo. Plima nešto donosi, oseka nešto odnosi. I ovo je karta koja govori o ritmu. O ritmu. A ova je karta koja govori, ostvarit ćete sve kada budete u ritmu sa ovom ovdje vodom. Voda je simbol emocija, simbol preživljenih situacija. Voda je simbol kako se osjećamo. Vodama vlada mjesec, a mjesecu emocija, mjesec i noć, a mjesec i naše okruženje, naš dom. I ova karta govori da možda kad se malo osamimo, neke situacije u životu vidimo malo bolje. Ova je karta kad se mi povežemo sa našim okeanom, onda osjetimo situaciju i kako da se rukovodimo. I kaže se, provodi vrijeme blizu vode, blizu okeana. Iako nemamo okean blizu, mi ćemo ga zamisliti. Zato je ova karta tu. I ona kaže da u tvom filmu ti možeš da imaš i okean, i kule, i dvorac,
i vrtove, sve oko sebe. Samo pravi svoj film. I onda je vreme da ideš. Kada se osamiš, kada napraviš tvoj okean, kada si ti sam sa sobom, sa svojim emocijama, kada dodirneš to dno na tom okeanu, vreme je da se ide. Ova karta govori vreme da se ide i kaže se, naravno, kad se sve to desi, vreme je da postaviš situaciju kakva jeste, jer ono što je sigurno je da sunce svako jutro izlazi i to je nešto što je zasigurno za ceo život. Vidi lepotu sa svakim zalaskom, jer znaš da će sunce da izađe ponovo sutra. Vidi lepotu u svakom zalasku, u svakom trenutku zalaska sunca. Jer nekada kada sunce izađe, osjetimo se nespokojno, nesigurno, tumaramo, preispitujemo se, ove karte i preispitivanja. Ne, baš tad je trenutak da se nešto napusti, jer da znate, svako jutro sunce izlazi i nije ista situacija od juče. Svako jutro je dobro jutro. I kaže se, krajevi označavaju samo nove početke i jednu novu životnu fazu. Upravo ta faza je time to go. Vreme je da ideš. Vreme je da ideš i da neke situacije koje si saznao, planirao, zabeležio, odsanjao, našao, pronašao, izgubljeno. I sada to napuštaš polako, ideš, odlaziš. Time to go. Ali to je razlog da se igraš, da budeš sretan, srećan, zadovoljan, ispunjen. I kaže se, kada napustiš neku situaciju koja te možda mučila, morila, vreme je da se igraš. Šta ti to želiš? Želiš možda malo više slobodnog vremena, malo više svoje slobode, malo više da budeš svoj. I ova karta play označava igri se, budi svoj. Dozvoli sebi neki mali luksuz. Taj luksuz može da bude više vremena sa voljenim osobama, više vremena posvećen sebi. Možda ste ta voljena osoba baš vi. Nemoj se brinuti. Mi smo predvideli sve tvoje odgovornosti do završetka. Nemoj se brinuti. Sve ćeš stići da uradiš što si planirao. Odvoji vreme malo da se igraš, da se zaigraš, da otpustiš, da se prepustiš. Odvoji vreme. Vreme je za tebe. Jer ova karta je upravo rekla da vreme je da odeš. Ali to ne znači da odeš na radni zadatak, nego da se vratiš sebi i da provedeš vreme sa sobom, da radiš ono što ti voliš, jer play je igrati se, play je biti zabavljen. Možda su to vaši bližnji, vaše društvo, vaši prijatelji, a možda ste baš vi sami. I nemoj da zaboraviš da nema potrebe da imaš stres oko tvojih dužnosti, rasporeda, sve je već unapred određeno i sve ćeš uspjeti da uradiš. Da vidim. Više smeha će ti podići energiju i vratiti te poslu i nagraditi i otvoriti perspektive i pojačati energiju. Znači, taj mali trenutak predaha kada si sam sa sobom ili okružen sa bliskim ljudima, tamo gde se ti osjetiš voljeno, taj trenutak će biti nagrađen i nemoj da misliš da si nešto propustio, da će ti neko pisati neke kazne.
Ne, bit ćeš nagrađen. Samo osjeti. Ovaj okean je osjeti kad je vreme da ideš. Osjetit ćeš kad je vreme da ideš. A osjetit ćeš tako što ti srce to kaže. Ljubav je stvar srca, tako kaže ova karta. Tvoje srce je centar i iz tog centra ide ljubav. Sigurno je da je to ljubav da ti voliš i da budeš voljena ili voljena. I zato otvori tvoje srce. A mi ćemo ti obezbediti perfektnu zaštitu i vodstvo. Igraj se, dopusti da budeš voljen i da budeš voljena. A posle ćeš dobiti blagoslove i ljubavi. Kada dozvoliš da budeš voljen, kada daš pristup o sebi, otvori tvoje ruke i primi ljubav i pomoć. Ovo je karta oslobodi se i predaj. Iznad je karta okeana. Da, kada se suočite duboko, duboko sa nekim svojim strahovima, emocijama, sa nekim situacijama koje su vas mučile, da, onda vi i otpustite energiju i predate se. Prosto je to priroda. Prirodni sled događaja je kada se suočite, vi i otpustite. Kada se suočite sa strahom, taj strah više ne postoji. To više nije strah. Vi nemate strah. I kaže se, veruj vođstvu. Ti ćeš dobiti jednu divnu ideju kao odgovor na tvoju molbu, na tvoje molbe, na tvoje zahteve, na tvoju molitvu. A ova ideja je realna. Ti ćeš realno moći ove snove o kojima vi sanjate i da ostvariš i da znaš. Upravo je možda ova skica u stvari materializacija ove želje i ovog filma i scenarija koji ste vi pravili i ova slika koja se crta ovde, da govori o ovom stanju u kome ste bili, gde ste pravili film, pravili scenario, suočavali se, otpustili, igrali se, dozvolili i na kraju materializovali. Ovo je karta materializacije, vi iz grupe broj 3, materializacije kroz ideju koju ćete vi dobiti. Možda će to biti san, možda će to biti sanjarenje, možda će to biti, ne znam, kroz neku muziku, kroz neku, odnosno, kroz neku pesmu, što god da. Nije bitan način, kanal na koji ćete vi to dobiti, preko koga ćete vi dobiti ovu ideju. Bitno je da vi ovoj ideji verujete. I da možete se sigurno pomeriti napred, slobodno se možete kretati, znajući da će svaki korak biti na pravom mestu i pitaj za još. Budi otvoren da primiš našu podršku, da prihvatiš našu podršku za sve što ti je potrebno u vezi ove ideje. Vi iz grupe broj 3, vi ćete imati podršku, imat ćete još jednu ideju, još jedan plan, još jedan projekat. Da, dobit ćete tu ideju i projekat kada se budete okrenuli sebi, potpuno sebi. Kada se vi budete oslobodili, kada vi budete priuštili vreme samo za vas. I ova karta označava strast i ova karta označava, odnosno ovaj broj označava 24 emocije, ovaj broj označava balans, ovaj broj označava nasleđe, označava sve što ovaj broj označava. Označava materializaciju svega onoga što ste vi zamislili. Zato možda, ova karta ukazuje, je potrebno malo više
borbe, izdržljivosti, možda i nekog ulaganja dodatnog, ali da znate, ovaj broj 24 ukazuje da ćete imati podršku tamo gde vam je potrebna, da ćete imati podršku na svakom koraku i da će vam verovatno osoba koju volite najviše pomagati. I da, možete da upotrebite sve svoje atribute koje imate, da flertujete, da se igrate, da se zabavljate, da planirate, da maštate svašta nešto vi iz grupe broj 3. Zapišite dobro vaše želje i one će se ostvariti. Vi iz grupe broj 3. Grupa broj 4. Da vidimo. Da. Kaže se da, ćete vi imati neke znakove pored puta i da će ti znaci dolaziti u raznim oblicima, da vi slušate i da pratite tajming i da verujete i da je ljubav tu i da ćete nešto verovatno menjati i da ćete raditi dosta. I grupa 4 kaže, notice the signs, primijeti znakove. Primijeti znakove. Vi ste verovatno znakove već primijetili. A ova karta označava da. Mogu biti znakovi koji su u vidu novčića, percati, muzike na vašem putu. Znakove koje ćete vi primjećivati. Možda to mogu biti i brojevi. Ali vi svakako znate da vi iz grupe broj 4 niste sami. Da ćete vi imati jasan znak od univerzuma i da vi trebate samo slušati te znakove. Ova karta je karta da se svaka situacija u vašem životu nekako budno posmatra, budno je nadgledana pod budnim okom nekoga ko vas štiti, ko stoji iza vas i ko vam šalje znakove baš u pravo određeno vreme da vidite i usmerite svoju pažnju. Ova karta Listen je karta koja označava, kaže se umiri se, označava mir, označava pažnju, označava možda malu blagu naredbu, jer kaže se ćuti i slušaj me. Doslovno, budi miran, voli sebe, slušaj. Dobit ćeš uverenje da je sve u redu, da nema razloga da se brineš, da sa svemu vodi računa. Dobit ćeš znake. Ova karta su znakovi. Dobit ćeš znakove. Da je sve onako kako treba. I da je sve zbrinuto. Ali ti moraš svoj um da umiriš. Da se opustiš. Jer jedino tada ćeš primetiti da je sad stvarno sve u redu. Bićeš uveravan. Ostani u mirnom receptivnom stanju, odnosno stanju primanja, bez prike, kako o prirodi tvoje želje, odnosno kako će se želje manifestovati. Nema potrebe da razmišljaš o načinu, o tehničkim stvarima kad su u pitanju vaše želje. Nema potrebe da zamaraš svoj um kako će nešto da se desi. Ti si dobio znak. A sada slušaj. Ovo je anđeo koji sedi, vidite, on ne preuzima nikakvu akciju. Jedna ruka je preko boka. Kao da neko drži osobu
rukom. Bolje kad pogledam ovu ruku, kao da je drži prisiljava na neki način nežno da sedi, da se ne pomera. A druga ruka kaže tišina. Nema razloga da se brineš. I kaže se smiri tvoj um i telo i odgovor ćeš dobiti brzo. Ovo je zahtev. Slušaj. Kada vam karta kaže slušaj, vi ćete slušati. A šta ćete slušati? Da je tačno pravo vreme, perfect timing. Da je sad to pravo vreme, da je sada taj pravi moment da deluješ. Ali onako kako se ti osjećaš, jer ovdje govorimo o inspiraciji, nema potrebe da požuruješ, radit ćeš onako kako se osjećaš. Kaže se, otvorena su vrata i samo se čeka da prođeš kroz njih. I proći ćeš kroz njih. Nemoj da odlažeš, nemoj da ostavljaš nešto sa strane nedovršeno, dovrši situaciju, ali ćeš znati da su vrata otvoreno i da su spremna da ti pokažu baš ta otvorena vrata. Ovo je karta znak. Ta otvorena vrata su znak gde ti se pokazuje da je vreme da ti prođeš kroz ta vrata. Zahteva se malo akcije, ali pre toga umiri um. Nemoj sebi da dozvoliš previše buke, jer ta otvorena vrata su znak da ti trebaš da prođeš kroz ta vrata. Ali nemoj da odlažeš, znači nema odlaganja. Vi iz grupe broj 4. I sve je spremno. Svi začini su tu. Sve je zrelo za tvoj uspeh. Sve i svako je na tvojoj strani. Podržavate u pozitivnom ishodu. Vidite, ovaj anđeo ima ovdje neke note oko njega, pa podignutu ruku, pa on ovdje nešto svira ili instrument, ne znam što je ovo, truba, ovo je objava. Da, sve je na tvojoj strani. Obrati pažnju na znake, umiri se, ali ne smeš da odlažeš. Ne smeš da odlažeš situaciju, želju, ne smeš da odlažeš neku situaciju koja je evidentno da radi za tebe. Iskoristi tu priliku, to je sada. To je sada ovog trenutka. Now, ova karta je sada. I zašto kažem karta, to je sada i nema potrebe da nešto odlažeš? Jer ova karta govori o poverenju. O poverenju u sebe. Verovati u sebe. Kaže se, kretati se napred ne znači da ti moving, ne znam. Kretati se napred ne znači da vi trebate imati potpuno poverenje u sebe. Ne znači da kad se vi krećete napred, kada vidite da neko ide napred, da taj ima 1000% poverenje u sebe, da je sigurno u sebe. Ne. To ne mora da znači, apsolutno. To kretanje napred je negdje nekako dirigovano i situacijom i znacima i vremenskim tajmingom, a ova karta je vremenski tajming koji određuje to. Znači to kretanje napred nije nekada neophodno, nekada je dovoljno sa strane posmatrati situacije i to je kretanje ka napred. Dovoljno je nekada observe situation, vidjeti, sakupiti sve činjenice i imati informaciju. Nekada je i to dovoljno. Ne morate vi fizički nešto da uradite ovog trenutka. Dovoljno da imate sakupljene činjenice. Jer vidite, ova žena je ovdje opuštena, sigurna, bezbedna. Ima poverenja pre svega u gospoda, u anđele, u šta god vi verujete. I kaže se također da
spram tog poverenja, ona ima pomoć. Ona se oslanja na drugog, odnosno na poverenje u anđele, u gospoda, u što god. Ona se oslanja i ima veru da će neko u svakoj situaciji njoj pomoći. Ona ima poverenje pre svega u višu silu, u ove znakove, u ovu muziku, u tačno određeno vreme da će se tačno određena situacija desiti. Ona dobija tu informaciju. Nema potrebe da forsira situaciju, da se kreće napred, da bi se videlo da ona kreće napred. Nekada se krećete napred vrlo pasivno. Dovoljno je samo da posmatrate, da sakupljate, prikupljate informaciju. Vidite, ona je opuštena. Biće što će biti. Dešavaće se onako kako treba da se dešava. Verujem u božanski tajming. To je poruka ove karte. I karta ljubavi, Kupit, kaže se, mi vam šaljemo veliki talas ljubavi u vaše srce, život, i budimo vašu ljubav. Kaže se takođe da je vaša jasna odluka da prihvatite i da uživate u romansi nešto što vas je probudilo. Da, ovde se radi o odluci. Nekada neke situacije zahtevaju da imate poverenje i u druge, da se oslonite na druge. Zato je ova žena ovde sigurna i oslonila se na nešto što je viša sila, nešto što će anđeli odraditi za nju. I to je donosi ljubav. A iz te ljubavi ide i svež vazduh. Kaže se, your body needs refreshment. Da. Kada dobijete injekciju ljubavi, kada sretnete vašeg partnera, kada dozvolite sebi spontanost, upravo ovo poverenje i poverenje u sebe i samopouzdanje. A nekada samopouzdanje nije dovoljno za neke situacije. Nekada trebate da verujete i u neke druge znake i u neke druge tajminge, nečije tajminge. Ova je karta osloniti se na nekog drugog. I taj drugi možda diktira vaš tajming. Ova je karta da sve što je spontano treba slaviti. Ljubav je spontana, ljubav se desi. Malo ko kaže u stvari da je biti spontan, biti opušten, biti relaksiran, a ta spontanost donosi promenu, donosi ljubav, donosi... Kad ste spontani, kada niste u grču, vi dopuštate. Upravo iz tog dopuštanja, iz te spontanosti, izlazite na svež vazduh, izlazite i družite se sa ljudima. Kaže se da vi punite svoje pluća svežim vazduhom, da posmatrate oko sebe travu, biljke, cveće i da vas to pokreće. Provedite, kaže se, vreme što više napolju, blizu majke zemlje, što je moguće više, i otvorite vaše zavese, odnosno sklonite vaše zavese sa prozora, da bi što više svežeg vazduha ušlo u vaš dom. Ova karta svežeg vazduha je u stvari novine, promene, nešto što je novo. Budite spremni da kroz spontanost doživite nove trenutke. Evo je karta osveženja i nečega novog što vama dolazi u vaš život. A pre toga ste, ova karta govori, slušali i odslušali, umirili um i dopustili. I ova karta kaže, vidi samo ljubav, pogledaj svoju prošlost i ne treba to da izgleda kao greška, kao greške, kao nerazumevanje. Vidi jedino ljubav. Nađi jedino ljubav, jer ova žena drži srce koje je spremno da poleti.
srce koje još tu, koje kuca, nije prošlost nikakva greška, nikakvi failuri, nikakva nerazumevanje. Prošlost je tu da bi se o njoj razmišljalo, izvuklo neki zaključak, zaključilo i idemo dalje. Ova karta govori o ljubavi. Dobili ste ljubav, dobili ste izlazak, dobili ste ljubav u tačno određeno vreme, kada imate poverenje, možda ne odmah u sebe i samopouzdanje, ali imate veru da će neka viša sila dirigovati vašim životom i vi vjerovati u nju. Na početku četvrte grupe vi ćete dobijati sve vreme znake. I karta Energy Work. Kaže se da i ovaj život može da bude nekako ispunjen i da se uvijek nešto u životu dodaje novo i da mnogo posla ima. Kaže se da je tvoje telo puno energije, pozitivne i da odgovara na ljubav. Da, ovdje ste vi već iz grupe broj 4 u velikoj ljubavi i kaže se vaše ruke i srce su spremni, aktivirani sa izlečujućom energijom da dajete ljubav onima koje vas vole, vašim voljenima i vašim klijentima. Naročito za one koje rade neki energetski posao, vi ćete biti spremni, imat ćete poverenje i samopouzdanja da krenete u neke nove poslove i u nove projekte, a samo onda kada vidite ljubav i kada tačno znate da je sve nekako s ovim znacima ovdje određeno kroz neki tajming, ali taj tajming vi ćete morati da odsluškujete i da čujete i da dopustite. I ova ljubav je nešto što se spontano dešava kod vas i oko vas. Tako da ljubav je negdje okidač za svaku životnu promjenu. Eto, vidim, srećni broj je 14. 14 je broj susreta, broj spajanja. 14 je možda srećen broj, možda je to 14, možda je to prvi dan u nedelji, možda je četvrti dan u nedelji. Iskoristite taj 14. 14. je sredina mjeseca. Možda situacija krene tako naglo, spontano, i naglo i spontano da ne budete spremni, a tačno je određen tajming za svaku situaciju upravo ovog 14. I da znate da je potrebno ljubavi, da vidite samo ljubav i da primite darove. Ovo je karta i darova. Ova karta znači sposobnost davanja. Možda ćete vi biti darivani za neki dobar gest od ranije i biti u mogućnosti vi da darujete nekoga. Neko kao da čeka da ga iscelite, vi iz grupe broj 4. Za početak neka to bude ljubav. Dragi moji, hvala što ste me slušali i vidimo se u sljedećem videu.